Pa dobro, eto, odigrali smo jedan jako dobar meč. Kao što se rekao, od početka smo kontrolisali tok utakmice uz neke male padove, ali dobro, normalno je to, ipak smo igrali protiv prvaka Evrope. Tako da mislim da je to normalno. Najbitnije da smo mi izdržali taj njihov pritisak i da smo uspeli da dođemo do jedne jako velike pobede za nas. U odbrani bukvalno ste bili perfektni od Jenkinsa, svih ostalih momaka na terenu, eto, čuo si i Teja kako to izgledalo na terenu i koliko su onako, jedna ekipa koja daje 90 poena u proseku, čini mi se na 65 opet. Pa da, to je bio cilj u, da kažem, ove prethodne tri utakmice koje smo igrali kod kuće protiv Makabija i Reala i večeras protiv CSKA, da ih svedemo na što manji broj poena, i to je bila naša šansa. Uspeli smo to i večeras da uradimo, pre svega tom timskom odbranom, i kasnije proizilazio taj napad i lagani poeni, ulazili su i šutevi, i jednostavno zaslužili smo tu pobedu, jer od početka sezone radimo naporno i treniramo, i jednostavno rezultati dolaze. Dobar se tema, kako je izdalo? Pa dobro, sigurno da je bilo jako, jako teško, ipak je on najbolji play u Evropi, a za mene iskreno i na svetu. Tako da izuzetno je bilo teško, ali opet i motiviše da odigram još bolje, da dam sve od sebe. Si uspeo da najbolji play, da svetu svedeš na manje od 10 poena. Pa dobro, eto, kažem tom motivacijom, tom timskom odbranom uspeli smo u tim ciljevima da ih svedemo na što manji broj poena, na što manje asistencija, i jednostavno, eto, to je bio ključ večerašnje pobede. Kucanje, znači, onako, stavio si tačku i šlag na sve to, kako je izgledalo? Pa dobro, eto, ja i Simke smo s tim kucanjima, da kažem, stavili tačku na utakmicu, tako da izuzetno mi je drago zbog toga. Publika Delirium nikad punije, čini mi se, Arena. Pa, eto, nikad, jeste, osetilo se, stvarno mi hvala što došli u ovolikom broju da na jedan divan način završimo ovu godinu, i mislim da smo im se na pravi način odužili za to. 7-8 skor, jeste verovali u to. I imate osmo mesto, pošto je Efes izgubio od Reala, znači sada na polovini imate i top 8, eto, ako se gleda nešto. Pa dobro, kao što sam rekao, od početka sezone radimo jako i naporno, i mislim da smo zaslužili možda i pobedu više, neke utakmice smo i nesrećno izgubili, ali opet u svakom slučaju u ovakvoj novom formatu lige i sve, sigurno da niko nije očekivao da ćemo imati možda za celu ligu 7 pobeda, mi smo to napravili na polusezoni. Tako da govori da timskom igrom možemo da napravimo velike uspehe i da dobijemo velike utakmice.